Samo mjesec dana pre završetka vojnog roka, 20-godišnji Vladimir Đorđević iz Kruševca poginuo je na Kosovu i Metohiji braneći svoju otadžbinu. Bio je junska klasa vojske 1998. godine, a uniformu je obukao u Nišu. Posle 2,5-mesečne obuke prekomandovan je u Peć u drugi bataljon 3. motorizovane čete, koja je bila u sastavu herojske 125. motorizovane brigade i ostatak vojnog roka proveo je na Kosovu. U najkrvavijoj noći na Košarama 11. maja 1999. u 12:30 noću NATO avijacija zasula je kasetnim bombama položaje gde je bila i njegova jedinica. Među 14 vojnika koji su te noći izgubili život bio je i Vladimir. Njegova majka Božinka gubitak sina i 20 godina kasnije teško prihvata. Kao lutke je bio momak, kao lutke, evo vidite sliku. On je bio san snova, bio je frizer. Kroz prozor ja pogledam vojska, puna ulica. I ja rekao, vidi moj Vlada pogino, sad mi donosi da mi jave. I ja sam izašla napolje i sine, rekao, šta si došla da mi kažeš da mi poginuo sin? Pa kaže, da, upravo je poginuo. Vladimir je bio ponosan što služi svoju zemlju. Preživeli saborci kažu da je bio dobar drug, veseo, uvek raspoložen za šalu. Posljednji put je kući došao na odsustvo zbog smrti oca 2 meseca pre pogibije. Kao da je naslutio, majci je tada rekao da se živ neće vratiti sa Kosova, ali u jedinicu mora da se vrati zbog drugova. To je stalno pričao, ako odem na Kosovo, ja ću tamo da ostanem, nema vajda da se vratim. Molila sam ga da ne ide na Kosovo, da idemo kod vojske, ja ću da zamolim da ga stave ovde negdje da dosluži taj vojni rok, a ne, o tome neće da razgovara. Majka, ljubim te, nemoj da me moliš, neću, ja moram na Kosovo, ja moram kod moje drugari. Vladimir Đorđević rođen je 27. decembra 1978. godine. Život je položio za Srbiju na Košarama, na Kosovu, mjesec dana pre završetka vojnog roka. Za podvige u odbrani otadžbine Vladimir je posthumno odlikovan ordenom za hrabrost.